U gimnaziji Sava Šumanović u Šidu u toku su radovi na krečenju i uređenju hodnika, zahvaljujući sredstvima koja su dobijena od fondacije Vlade Divca. Na uređenju unutrašnjeg prostora u ovoj školi sa radnicima koji su angažovani na ovom poslu rade zajedno i profesori i kreativni učenici. Gimnazija Sava Šumanović, odnosno neformalna grupa nastavnice gimnazije, je konkurisala kod fondacije Ane i Vlade Divac za projekat krečenja hodnika gimnazije. Pošto se hodnici gimnazije nisu baš dugo, skoro dve decenije krečili, tako da smo mi pokušali da nađemo sredstva, a našli smo i plus donacija fondacije, da malo plemenimo naš prostor i da poboljšamo i estetske i higijenske uslove za rad. Tako da dve trećine sredstava je donirala fondacija Ana i Vlade Divac, a jednu trećinu smo mi prikupili sami, odnosno zahvaljujući roditeljima koji su bili u mogućnosti, koji su mogli da nam pomognu, tako da jedna trećina je u stvari sponzorstvo. Fondacija Ane i Vlade Divca od 2015. godine više puta je svojim novčanim sredstvima pomagala različite projekte u Šidu. Ovaj projekat krečenja gimnazije u Šidu je jedan od 7 projekata koji je Šid dobio preko fondacije Ana i Vlade Divac. U projektu možemo i mi. I sada su počeli radovi, pošto smo čekali raspust, počeli su radovi gde profesori, učenici, svi zajedno ovde volonterski rade, kreče hodnike, kreče učionice i ukrašavaju ih, izuzetno su kreativni povodom toga. Oni su dobili su 99.344 dinara za ovaj projekat i bilo je u principu samo krečenje hodnika, ali vidim da su se proširili i više, pošto su još neka sopstvena sredstva dobili, pa da će uspeti još nešto više da urade povodom toga. Profesori u skladu sa svojim mogućnostima i raspoloživim vremenom pomažu u uređenju škole, uglavnom izvode radove na šmirglanju i farbanju vrata na učionicama. Ovo je naš radni prostor koji mi želimo da oplemenimo, doživljavamo ga kao svoju drugu kuću i prema tome svi koji su slobodni dolaze prema svojim mogućnostima, dolaze i svako daje svoj doprinos u uređenju naše škole. Jer koliko smo čuli i od đaka i od roditelja, kada dođu u toku školske godine, kažu da se izuzetno prijatno osjećaju. A i mi želimo da deci bude prijatno i nama i da postignemo što bolje rezultate, a to ćemo samo uz dobro okruženje. Kreativni učenici u jednoj učionici oslikavali su zid po ugledu na čuvenu Van Gogovu sliku Zvezdana noć. Završetak celokupnih radova na uređenju hodnika trajeće još nekih 10 dana.